Sad. Sad. Zdravo svima! Ja sam Nađa. A ja sam Irina. Gdje idemo? Šta radimo? Gino, pa nema ničeg. Ne, ne. Šta radiš to? Ko se krije iza mene? Dođi, sakrim, dođi brzo. Idemo! Idemo, paši mrak! Ćao, patuljci, požegite nam sreću! Idemo! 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 Ovo, digni me! Ovako! Gina! Ja imam 4 noge, inače ako niste znali. Slušajte me, idemo da gađamo na koš. Znači, svako od nas ko promaši koš mora da jede limun! Ja sam jedna koja se rade ovom jer ja volim limun. Ja voliš limun? Ja voliš limun? Ne! Jedna jedina preostala ruža. Šta? Pa kaži. A, pa sama se uzduva, kako izduvava. Izduvava se lopta. Sama se izduvava lopta, tako da biće teško. Za mene, pošto oni će ovako još tiraju onda. A kako ćeš ti? Pa šta, ovako? E, a vi niste svesni koliko je klizav ovaj trotoar. Limun nas čeka ovde, čuva ga ova cinjina igračkica. Poenta igre je da u ovaj koš ubacimo što više lopta. A što ne onaj? Pa bilo koji onda. I kada ubacimo loptu u koš, mi ne jedemo limun. A kad promašimo, što će se dešavati mnogo više, mi pojedemo jedan limun. Jej! Miki, spusti se! Gina, podigni se! Ko će kako? Ajmo ovako. Igramo zimi za mizum. Za mizum! Zimi za mizum! Aaaa, pobedili smo Mikija! Miki, ispada! Zimi za mizum! Nikom ništa. Zimi za mizum! Aaaa, pobedili smo! Sad jaj ti! Aaaa! Aj sad jaj ti, ko će da pobedi? Ajde! Zimi za mizum! Zimi za... Aj, opet! Zimi za mizum! Aaaa, ja sam pobedila! Sad ja gađam u koš. Gina posle mene, Nađa pa Miki. Lopta se izduvala. Kako ćemo da znamo gde moramo da stojimo? Kod tog papirića. Ovog? Ovog? Da. Ok. Bože me sačuvaj. Ajde, 3, 4, odatle. Ajde. Ja ću te podignu. Ajde ti je podigni. Stiže je Bata Mihajlo u pomoć. Možeš da baciš jako. Ali ne mogu. Nema veze. Baci kosku. Baci kosku. Baci ovako jako. Dođi baci kosku, Angelina. Reći ćemo da je uspjela. Ne, nisi uspjela. Hajde opet. Opet. Mihajlo, dođi da je podigneš. Ja ću da ti podignem. Hvataj. I sad, gledaj, kako ćeš da je baciš? Ovako ćeš, uhvatit ćeš je tu. Da. Tako. I bacit ćeš ovamo, na pravo. Ajde, baci. Da vidi kako ćeš. Ne! Od ozgo! Ne! Nisam snimila! Nisam snimila, snimala sam vas! Nisi snimila! Snimala sam vas dole. Opet! Uspjela. Opet! Opet, ajde opet. Opet. Ajde. Ani, i onako koja prošla, uvisi skor. Hajde, 3. Jače, jače, moraš jače. Hajde, jače, ne radi na ovoj opciji. Hajde, jače. I, priča ti sad, gore. Hajde. Hajde, hvata je.
Miki, podigni je. Ček, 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 ček. Sad, jako. Bajac, jako. Jesi li spremna? Nijako za dvojku. A možda? Ajde, trije čest sad. Limun! Nećeš? Limun. Što? Zato ne volim. Da, ali ako izgubiš moraš. Ne, ne volim. Dobro, dobro, dobro. Što ono da griziš? Ajde, Nadja. Imam gumicu. Pa šta? A? Sad ja! Voliš? Ne, Gina, sad ja. Miki! Ajde, gdje stojiš? Odakle gađaš? Odande, malo bliže. E, može ovdje! Ajde, će trči će da gađaš. Kako je trčeći? Trčeći! Trčeći! Trčeći. Mihajlo, ajde! Sad ja! Sad Miki opet. Ajde! Čekaj, beš. Moraš se pomeriš? Onako, pa sa izvolnom loptom... Nema šans. Je li prošla? Ne. Ne! Ajde na limun. Ja ne volim limun. Ne voliš limun? Šteta, morat ćeš da ga jedeš. Znate da vam se da gađao pre nego što smo uključili kameru i pogodili svaki paži. Ajde. Čurno volim najmanje. I najveći limun. I ja limun. I ti? I ti limun. Uzmi neki, ajde, uzmi ovaj malu. Za malu džinu. Ajde, dođi, stani pored Mihajla. Tri, ajde, tri, četiri, sad! Kakvog je ukusa? Šta vam je, vidi džinu, boli se. Šta džina? Vidi se da ste brat i sestra, ja se smijem kao debil. Ja sam bacila ovdje. Što si bacila? Ne volim. Moram mi tamo bari. Ajde. Ne. Limun! Limun! Limun? Koja je pozicija nog? Pa to to. Imam i publiku iza. Limun, limun! I ti? A ukusan je malo. Ovi malo. Ajde. Jedi kao ja. Bravo. Sad ja. Ha? Navika je čudno. Ja sam gori. Može? Nađa, da li je moguće? Sve je protiv tebe, sudbine je protiv tebe. Limun. Hvala. Ja ovo je najveće ću da vam uzmem. Ti voliš limun? Gina, hoćeš limun? Da. Opa, nešto novo. Taj po jedan, evo te ovaj. Taj. Gle, koliko pokušava da ne napravi facu. Ne, mislim, kaže posle, ja rekao posle meni je palo na pamet. Posle!
mene sa suti samo trakarmina. Glava bolje od vina, posle mene sa peci sam, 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 sam. Ko je sam? Sam. On se zove sam. Sam, sam. Limun. Hajde, svakom po jednu. Opet sim, limun. Svakom po jednu ima. Dinka, izvoli tebi najmanje. Čekaj, ne jedi još. Izvoli. Zašto? Limun za kraj. Ajde. Radi solidarnosti. Ajde, Anđela, izvoli ti. Meni najveći. Da čučnemo svi. E, može? Dobro. Tri, tri, četiri, sad. I mi se iskreno nadamo da vam se ovaj video svidao. Ako jeste, obavezno ga šta? Lajkujte! Lajkujte! Kaži lajkujte. Lajkujte. Ne, ne, ne. Mokro. Lajkujte. Mokro. Mokro! Mokro. Lajkujte što je Đina mokra. Komentarište, prijatelji na naš kanal. Mi vas volimo puno i vidimo se. Ćao! Ćao.